Jesenka Maksimović je najdosledniji pesnik našeg jezika. Od rane mladosti do smrti u poznim godinama ona je čist liričar. Ona je verovala u poeziju, služila je kao sveštenica. To ona sama kaže u pesmi Poezija. Samo poezije Bogu ljubimica sam bila. Sve moje bolove on je u radosti preobrazio. Drugi kad su me vređali, on me mazio. Grehove sve najgore vrlinama pozlatio. Gubitke darovima najdražim uvek uzvratio. To je rođeni pesnik, posebna latinska izreka poeta nascitur non fit. Ona jednostavno 24 sata dnevno bila pesnik. To je njen poziv, to je u njenoj prirodi. Ona prosto potvrđuje onu Malarmeovu reč da za pesnike svet postoji samo zato da bi se završio u knjizi. On je svaki svoj doživljaj, svako iskustvo, čustvo, potres duše pretvarao u poetsku monetu. Tako da je ceo njen život u stvari bio jedna velika, velika pesma. Sad kad posmatramo ovo delo sabrane pesme koje je izdavač Draganić, vidimo koliko je to velik pesnik, koliko je značajan pesnik i koliko tu još ima tema za izučavanje. Mi olako kažemo za ono ko piše da je pesnik, a ko piše malo više i ima uspeha, da je velik pesnik. Mi smo lakorek svijet. Ja redko to kažem za nekog da je veliki pesnik. Jer se uvijek sećam Geteove reči, možda bih ja bio veliki pesnik da se jezik nije pokazao neuprotiv. A to je bio Gete, koji je zaista veliki pesnik. I za njega se usuđujem da kažem veliki pesnik. Kao što se za Puškina usuđujem da kažem da je pravi pesnik. Tako bih i za Desanku Maksimović smeo uvek reći da ona pravi pesnik. Nacionalni pesnik, iako to nije htjela da bude, da ona izražava dušu našeg naroda, pa bi mogla reći kao Puškin, i dugo bit ću ja mio svom narodu, jer osjećanja dobra buditi sam znao. Ovo surovo doba proslavljao sam slobodu i milost za pale zvao. Poezija treba da je neka vrsta muzike. Kod Desanke Maksimović to osjećanje za jezik kao muziku, to osjećanje za stih kao muziku od reči nesumnjivo postoji. Poezija je u stvari muzika duše. To tačno ona potvrđuje. Često pesnici mnogo pišu, a malo vrednih dela stvore. Ima i značajnih pesnika kojima je to samo nekoliko puta uspelo. Evo koliko je i obrazovan i plodan Laza Kostić. Ali Laza Kostić je napisao 10-12 vrednih pesama. Među njima i najveću pesmu naše poezije Santa Maria della Salute. Koliko Dis ima promašaja, nije njega Skeli slučajno omalovažavao. Ali Dis ima i nekoliko najboljih pesama na našem jeziku. Desanki Maksimović je to dosta često uspevalo i mogu reći da to što je za nju subjektivno, za nas je značajno jer je univerzalno. Drugim rečima, u modernijoj poeziji postsimbolističkoj, muzika je postala sluškinja poezije, dok je ranije to bilo drugčije. U samom početku postala savršna ravnoteža, ne zove se poezija slučajno lirikom. Ona se pevala uz liru. Sve što je bilo napisano, to se i pevalo. Čak se epska pesma pevala kod nas uz gusle, kod drugih naroda, uz druge instrumente. Prirodna je Desanka Maksimović, koja je toliko mnogo napisala, kao roditelj imala strah za budućnost svoje dece, to je svojih pesama. I taj strah je izrazila u onoj molitvi u zbirci Tražim pomilovanje za pesme u tankim lirskim košuljicama iziđu na posmrtne kritike ciču, kad svaki žudan kamenovanja kamenom se na njih bacati stane, kad hajkači na stare slave ledano ne podvrgnu biču pesnikove stihove nedopevane. Uzaludan je taj strah. Taj strah imao i mladi Branko Radičević, što pesme ostavlja u traljama. Pokazalo se da je njihova odeća i prikladna i lepa i dobra,
i da nema razloga za taj strah od posmrtne kritike koja je upoređena sa zimskom cičom. Ti stihovi koje ona stvorila sigurno će živjeti dok živi duh i jezik srpskog.